Siguran si? Vole, šta ima, vole? Evo, idem u Dom omladine, slave 6 decenija postojanja, pa da vidim šta se radi. E, ja idem na jednu tajnu lokaciju, ali neću ti reći šta je. Nećeš. Svakog mladog čoveka koji u današnje vreme pokušava da pronađe kvalitetniji muzički izraz od opšte prihvaćenog, ulaz u Dom omladine Beograda predstavlja pravi spas. Boraviti u prostorima gde su nastupali neki od najboljih svetskih, regionalnih i domaćih izvođača predstavlja izuzetno zadovoljstvo. Ovo je najvažnija institucija koja se bavi obrazovanjem mladih i koja se decenijama stara o njihovom duhu i kulturi. Jako je nezahvalno govoriti, naravno, o značaju Doma omladine Beograda kao institucije koja 6 decenija postoji u glavnom gradu naše zemlje, ali počeo je kao institucija u glavnom gradu Jugoslavije. I do dana današnjeg negde ostao je referentna tačka i za umetnike i naše kolege koje se bave ovim ili nekim sličnim poslom i na prostoru bivše Jugoslavije, ali u regionu i šire. Svojom delatnošću, svojim programima, trudimo se da imamo i tu obrazovno-vaspitnu ulogu. Bez obzira da li je reč o muzici koju predstavljamo kroz muzičke programe i koncerte i na taj način gradimo ukus i vaspitavamo, pre svega mlade naravno, bilo da je reč o tribinama, o filmskim programima, o vizualnoj umetnosti i naravno onom najočiglednijim radionicama, masterklasovima i nekim sadržajima koji imaju za cilj da dodatno obuče mlade ljude u nekim oblastima za koje su zainteresovani. U pitanju je manifestacija od posebnog značaja za grad Beograd, najstariji srpski jazz festival i festival koji se kvalitetom svog programa kvalifikovao da po pozivu postane kao jedini iz Srbije član ugledne evropske jazz mreže profesionalne zajednice koja u evropskim okvirima se bavi jazz muzikom. Potrudili smo se da sa jedne strane naravno nastavimo u duhu onoga što jeste umetnički koncept festivala, a to je da budemo mesto na kojem će publika moći da vidi pregled najznačajnijeg i najaktuelnijeg u svetskim i domaćim jazz okvirima od prošlog festivalskog izdanja do danas. Beogradski jazz festival uspeva da nam pruži da mi čujemo svake godine i vidimo šta se dešava u središtu svetske jazz scene. Tako da, otprilike, to je ono što za mene predstavlja jazz festival beogradski. Pored omaža srpskim autorima koji su nekada nastupali na festivalu, kroz projekat Serbian All Stars predstavljamo i naše snage aktuelne i one buduće. Ali, na primjer, i kroz program koji će biti upriličen na samom svečanom otvaranju Beogradskog jazz festivala 24. oktobra u MTS dvorani, Big Band Radio Televizije Srbije sa Alanom Broadbentom, čuvenim i uvaženim kompozitorom, aranžerom, pijanistom, izvešće program pod nazivom Od Newporta do Beograda. U saradnji sa celim timom Beogradskog jazz festivala su došli na ideju da predstave autorsku muziku, jazz muziku, koju su komponovali prvo kolege koje su svirale na ovom festivalu, recimo 70-ih, 80-ih godina. To su imena kao što su Bubiša Simić, Stijep Kogut, Duško Gojković, Mića Marković, Bora Roković. Taj koncert ćemo svirati mi pripadnici, eto može se kaže, srednje generacije jazz muzičara, što bi onda u tom nazivu projekta bilo prezent. To smo Milan Nikolić, Dragan Ćalina, Aleksandar Cvetković i ja. Drugi deo koncerta će biti posvećen budućnosti, a to su naše mlađe kolege koje su već na Beogradskom jazz festivalu predstavile svoju autorsku jazz muziku. Na otvaranju Cecil McLaurin Salvant, jedna od najznačajnijih jazz pevačica današnjice, trostruka dobitnica Gremija. Slušat ćemo Jamesa Cartera, saksofonistu. Po prvi put u našoj zemlji gostovaće Buena Vista All Stars,
sastav koji je nastavljaš tradicije Buena Vista Social Cluba. U svakom slučaju, jedan lep omaž i istoriji samog festivala, ali svakako i istoriji džez muzike. Novembra Prljavo kazalište predvođeno originalnim pevačem Davorinom Bogovićem i bubnjarem Tihomirom Filešom nastupa na već sada, odnosno već nekoliko nedelja iza nas rasprodatom beogradskom koncertu. 23. novembra Psihomodo Pop nam dolazi da takođe zajedno sa nama proslavi 60. rođendan Doma omladine Beograda. Potom 29. novembra domaće rock'n'roll legende grupa Van Gogh, a 14. decembra jedan od najomiljenijih kantautora sa domaće scene, Kralj Čačka, takođe povodom jubileja 60 godina Doma omladine. Biće tu i raznih drugih događaja, svakako do kraja godine trudimo se da ulepšamo ovu slavljeničku godinu nekim dobrim programima. Gledaocima emisije Bunt poklanjamo 5x2 besplatne ulaznice za svečano otvaranje 40. Beogradskog džez festivala. Za sutrašnji koncert 24. oktobra u MTS dvorani u 19:00 nastupa Big Band Radio Televizije Srbije sa specijalnim gostom Alanom Broadbentom, a u 21:00 vokalna džez diva Cecil McLaurin Salvan. Petoro najbržih koji se jave na vaše telefone sa još nekim bit će na otvaranju 40. Beogradskog džez festivala. Por eso estoy aquí, para cantarle al mundo entero con sabor y melodía, como lo hizo mi papá. Nakon što su nam poručili još imaće nas, Nikola Čuturilo i Zoran Predin objavili su pesmu Analogna rasa. Ova pesma inicirala je i naziv projekta Dvojice veterana rock'n'rolla. Uz zvuke analogne rase, mi željno iščekujemo koncerte u Srbiji, a potom i u regionu. Analogna rasa je odgovorna, još imaće nas. Još imaće nas je iniciralo celu priču. Znači, varijanta je da postoje ljudi koji dalje neće trčati od tačke A do tačke B, uspeha radi, nego će uživati u procesu. Sve skupa je jedna filozofija kojoj se zapravo obraćamo nekoj generaciji mladih ljudi svih uzrasta koji čitaju knjige, slušaju klasičnu glazbu, koji vole sport, aktivnim ljudima i da smo daleko iznad bilo kakvih ideologija. Koliko god je godina prošlo i koliko god je toga i za Zorana i za mene, u nama živi taj crv i dalje. Uzmi instrument, napravi novu numeru, napravi novu kombinaciju i napravili smo 6 potpuno novih autorskih pesama. Imamo 2 numere, ja pevam jednu njegovu staru numeru, on peva Kišobran, fantastično. Kralj Čačka je otpevao Gastarbajter Trubadur, Dejan Cukić je otpevao Voli me, koja zvuči kao potpuno druga pesma. To sve je strašno zabavno. 12. novembar Čačak, 13. novembar Niš, 14. novembar Leskovac, pa onda 19. Kolarac u Beogradu, 20. Pančevo i onda mislim da 22. Subotica i 23. novembar Novi Sad. U međuvremenu album je završen, CD će se pojaviti jako brzo, za 2 do 3 nedelje, a vinil će se pojaviti tačno u trenutku kad budemo krenuli na ovu Unplugged turneju. Jer smo i on i ja zgradili svoje karijere i definitivno nam nikakvo takmičenje ne treba. Mi se samo zezamo. Suština je da se mi takmičimo i to je ozbiljan novitet. I u mojoj i njegovoj karijeri zapravo nismo više sami, nego tu postoji neko ko je jednako dobar ili bolji nego ti.
Tako da stvari prosto se dešavaju, mi se beskreno dobro zezamo. Sada jedva čekamo da se to i uživo pokaže na svirkama i pogotovo da kad čujete ceo album, da je to zapravo nešto potpuno drugačije od svega što se producira ovih dana kod nas i u svetu. Analogna rasa. Mrzimo glupost ko hipik kravatu. Na istoj smo strani u miru i ratu. Gitarama branimo svoje heroje. Pjesmama slavimo njihove šarene boje. Mi smo ona čudna generacija. Srebrni pioniri praslovenskih nacija. U nama se baš svakog jutra budi ofucana nada u bolje sutra. Nama nema spasa, mi smo analogna rasa. Spasa, mi smo analogna rasa. Uz ne daj se Ines se motala cigara. Vole smo grlom u jagode i Lenona cara. Pavlov je bio najbolji bokser, buldožer najluđa grupa. Nama ne trebaju čaše, mi pijemo širok iz flaše. Umjesto vina slave pijanci i u mokre snove okivaju lanci. Dok nam u kave slete banane, spašavaju nas kao uvijek samo naše mane. Nama nema spasa, mi smo analogna rasa. Nama nema spasa, mi smo analogna rasa. Nama nema spasa, mi smo analogna rasa. Nama nema spasa, analogna rasa. Početkom novembra očekuju nas dva velika koncerta Mileta Kekina, frontmena legendarnog benda Kladno pivo u Novom Sadu i Beogradu. Koncert Mileta Kekina sa bendom USKC NS Fabrika zakazan je za petak 1. novembar, dok će u Domu omladine Beograda nastupiti u subotu 2. novembra. Koncertna turneja nosi naziv Soundtrack za život. Šta se krije iza ovog naziva? Ispod koncertne turneje Soundtrack za život se krije jedan repertoar od 2,5 sata žive muzike koji pokriva manje više sve faze mog sadašnjeg kreativnog rada, od prvih albuma Džinovskog pa do Nježno Džonom. Pa evo, svi oni koji vole, neka izvole na koncerte 1. i 2. novembra u Novom Sadu i Beogradu. Nastavi trening za umiranje.
Album Nježna Đona je nastao nekako elegantno, bez puno porođanih muka. Ja sam napisao pjesme, donio bi ih Marku Rakočiću, svom producentu. Mi bi onda zajedno odradili neke grube radove. Poslije toga sa cijelim bendom još malo finese doradili i to je bilo to. Mislim da smo uspjeli napraviti jedan energični i nekakvi, na neku foru vrlo optimističan rock'n'roll album, što mislim da je nam je svima trebalo. Noća svijesti jave da sam nestao bez traga, smiri se ne plaći od sreća. Na ovom zadnjem koncertu u Beogradu, to je bilo 1. novembra prošle godine, skoro pa godinu dana, je bilo dosta gostiju, bio je i Bajaga, bili su nam i gosti na drugim instrumentima. Međutim, ovaj puta mislim odraditi baš jedan klasičan, energični, bez puno filozofiranja, živahni, sa puno, ja se nadam, skakanja i urlanja, rock'n'roll koncert, tako da ćemo smanjiti broj gostiju, nego ćemo se to koncentrirati na publiku i publike, nadam se, na nas. Za prva četiri gledaoca Bunta, dva iz Novog Sada i dva iz Beograda, poklanjamo dve karte. Napišite mail na emisijabunt@gmail.com i karte su vaše za uvek odlične koncerte Mileta Kekina sa bendom. Sada ćemo vam ispričati priču o jednom beogradskom bendu koji se zatim proširio na bend i hor. Ovo je priča o ljudima, ljubavi prema muzici i muzici koja je lekovita i svakako govori univerzalnim jezikom. Pesma Ovaj grad, koji je prvi put objavljena 1998. godine na albumu Laži i kljunova, Seks, droga i bodiroga, doživjela je svoje reizdanje. Basista i autor Dejan Resanović na čelu sa Jet Clock projektom udahnuo je elan i energiju pesmi novog naziva, Grad, u kojem gostuju prljavi inspektor Blaža i Tanja Jovićević. Jet Clock je nastao kao fusion i funk band, znači davne 2007. godine imali smo nastupe po raznim jazz festivalima i u Srbiji, a boga mi u inostranstvu, međutim to se sve prekinulo negde 2010. godine. Onda sam došao na ideju da se napravi hor negde 2012. 2013. godine i u horu smo imali i advokate i kustose muzeja i speditere, znači razne likove. Ovaj grad je zaslužio bolje, zaslužio bolje. Inače, hor je radio obrade pop, rock, jazz standarda u mojim aranžmanima i to je jako interesantno jer smo išli uz pratnju benda. Pesma je snimljena, peva inspektor Blaža u originalu. Ja sam došao na ideju da malo to modernije uradimo sa duvačima i sa gostima. I eto, pesma se pojavila i jako smo zadovoljni zbog toga. Neka opet bude Belgija. Čim završimo sa kampanjom ovog spota, izlazi spot Mrs. Robinson, u koji smo radili aranžman specijalno za hor, sa horom i bendom. Yeah.
Dobro večer. Dobro večer, dobro večer. Zvoni kad dolaze ljudi, ne, nisam vas vidio. Dobro večer, gospodine. Karte i majica ona za koncert Zapad Baza 25. oktobar. Za Štenad, je li to akcija? A, ima kako nema, evo, izvolite kartu. Majicu možete proberete po radnji. Znaš ko je ovog sve, ne voditi. Hvala, ne morate ništa vi da platite, vi ste uvijek dobro došli. A ja, bogi, car, majka. Dobro veče. Recite Dobro mi, imate li kartu za Bolesnu Štena 25. oktobra u Zapa Bazi? Demir, imamo li karte za Bolesnu Štena 25. oktobra u Zapa Bazi? Ovog sada 25. oktobra u Zapa Bazi? Joh, nego sledeće godine. Ovog. Mislim da imamo. Misliš imamo karte za 25. oktobra? Ja mislim da je 25. oktobra. Da ćemo imamo. Da li su karte za 25. oktobar? Karte su za 25. oktobar ove godine, još su sveže, pazite, još su vruće, sad su odštampane, malo, ako se opečete, to ništa, znači... Daćete mi jednu kartu? Samo jednu? Samo jednu. Za vas, gospodine, koliko jezika govorite? Samo jedan i to jedno. Koji? Naš. Naš? Tužna sudbina. Evo ovo četiri karte, ako nemate sad para za sve, donećete za 5 minuta, nije nikakav problem. Da, da, da. Povedite se vaše 3 ljubavnice, znam da ih ima. Da, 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 doneću. Daži. Doviđenja. Prijetno. Sjajno, sjajno. Znam ga, ja. Odeć. E. O, gospođo ministarka, kako ste? Hvala vam na pitanju, dobro se. Možemo nešto da... Jel može za Bolesna Štena da ove karte, za koncert sad ovaj prvi? Kako da ne, kako da ne, odličan izbor. Ide... Koliko želite karate? Idete vi muž ili idete? Muž i ovaj... Tri karte, evo, idemo. Ovo, ako se predomisli, za ljubavnika. Dobro, to je to, u redu. Da, ne morate ništa platiti, da, to je sve, lako ćemo se mi. Hvala. Uživajte u koncertu. Vidimo se, prijetno. Čak, ja. O, ti je ministarka poljoprivrede, brate. Slušaju nas svuda, brate. Jel radite, radite. Dobreče. Dobreče, izvolite. Ja sam došao karte za ovaj koncert Bolesna Štena da, u Zapad Bazi. Ima, ima. Nema, gospođo, nema ništa šta. Kako nema? Band se raspao pre 5 godina još. Kako se raspao? Sad su hit nedelje na radiju. Pa... Nije, to neki drugi band, to su Svajači nešto, ne znam šta ste vi čuli. Nemoguće, piše tamo lepo. Nema, da stvarno, evo, reći čoveku da nemamo ništa, nema. Ništa, stvarno. Žao mi je, doćete neki drugi nešto, majicu. Ali imate za osvajače, možda? Nemamo ni za njih, žao mi, eto, šta, nemamo ništa. Pa ovo je strašno. Doviđenja. Užas, to. Užas. Dođite opet, hvala, užas. Hvala što ste bili. Oni će meni. Kupio sam ja kartu na tiket RS, doći ću ja na tu svirku. Neće oni meni zezati ovde. Ne brinite se, bit će i Kiza i Lama 25. oktobra u Zapa Bazi, kao i ostatak benda Bolesna Štenad. Novi singl Pariz ujedno najavljuje i novi album najdražih beogradskih pankera. Da smo sve baš sve pogrešili. Šta nas sve očekuje u Zapa Bazi? U Zapa Bazi biće totalni show. Ovo je najveći beogradski koncert posle korone koji imamo. Pre svega dva sjajna benda koji nam gostuju iz Bjelovara, Petar Punk, i iz Kruševca nam dolazi Crveni karton. I u jednom trenutku će verovatno ono da se desi pakao tamo. Bukvalno će ono, recimo, pod Zapa Bazi onako početi da puca i počet će lava da izlazi i ono, ko zna šta, baš ono pakao će biti. Da li će taj koncert biti svojevrsna promocija novog albuma koji nas očekuje? Biće polu promocija, znači svirat ćemo sigurno pola albuma, znači ono polutkica će da bude, a ovo će izađe negde u novembru ili početkom decembra, pa ćemo onda baš da napravimo promociju. Da li novi album ima naziv? Kako će se zvati? Ima radni naziv, ali ne znamo još, baš se ono dvoumimo. Mislim da će biti neki konkurs za naziv. Sledeće godine obeležavate veliki jubilej od 15 godina benda. Da. Šta nas očekuje? Pa evo, u pregovorima smo sa nacionalnim stadionom koji se još nije izgradio, ali verovatno ćemo tamo napravimo koncert i da proslavimo tih 15 godina. Nije to mali događaj, bit će mnogo ljudi, tako da ja mislim da je kapacitet ono, oko 100.000 ljudi. Pa nek dođe i 1.000, šta, bit će možda malo prazno. Uradit ćemo montažu.
kako to već ide. Šta li smo? Mi vas pozivamo da dođete na sigurno nesvakidašnju zabavu 25. oktobra u Zapa bazu, a Bolesna štenad poklanjaju za prva dva gledalca koja napišu mail na emisijabunt@gmail.com dve karte. Vidimo se. Ule, Nikola, to je to skrivno mesto. Da, Stereo Print, saznao sam puno novih informacija, uzeo dve karte za Bolesnu štenad. Za Zapad bazu. Odlično, ja sam uzeo karte za Beogradski jazz festival. Ovo je kraj Bunt emisije, gledajte nas svake srede na drugom programu Radio Televizije Srbije. Zapratite nas na društvenim mrežama, zapratite naš zvanični YouTube kanal emisija Bunt, a mi se vidimo sledeće srede. Vidimo se!